Puž sigurno. Morski. Morski puž zvan je vretenar. Vretenar, pa kako on Tako izgleda? Tako mu je telo kao vreteno. E, dobro. Ijeno. E, neki bi rekli da čemu sada pričamo baš o puževima, al hoćemo. Oni imaju fantastičnu boju koja je veoma korišćena kroz vekove. Pričajte nam o tome. Rimski car čuveni Konstantin Veliki 313. godine donosi milanski edikt kojim se zabranjuje progon hrišćana. Rimski car je imao naziv Pontif, Pontifex Maximus, što je značilo najveći graditelj mostova. Pape prihvataju taj naziv do dana današnjeg. On je imao inače i simbol. Taj simbol je bio grtač purpurne boje, simbol njegove moći, njegove vlasti, a ta purpurna boja se dobijala upravo od ovog puža vretenara. Cedeći njegovo telo, dobijala se ta sadržina tečnost, purpurne boje i na hiljade puževa je trebalo iscediti da bi se ofarbao jedan ogrtač koji je bio simbol moći rimskog imperatora. Pa oni pomorili sve puževe po moru, a? On je bio, bilo ih je sasvim dovoljno, e, za više ogrtača i... i nestanjem rimskih careva. Pape prihvataju taj purpur danas čak i njihovi kardinali. Međutim, i vizantijski carevi su prihvatali tu boju kao simbol moći, a to je bio i naš, tu je bio i naš Đurađ, despot Đurađ Branković, koji je, kada je primao titulu despotsku, stajao na purpurnom jastučetu što je takođe bio simbol velike moći. Inače, on je bio jedan od najbogatijih vladara Evrope. I deo tog bogatstva je uložio i u kupovinu mošti Svetog Luke, evanđeljiste i prvog ikonopisca, koji je E, njegove mošti su donete u Smederevo. One godine kada je palo Konstantinov grad, Carigrad, 1453. E, despot Đurađ Branković donosi mošti u Smederevo. Izlazi, kaže, sedam dana jaše pred tom relikvijom da je sačeka i donosi je u crku blagoveštenja u Smederevo. Eto, kako se uz puža, puža nara terala sti. moda nekada. Hvala Jovane. A iz ITB-a stiže Kulturno umetničko društvo Zora. Da, Kulturno umetničko društvo Zora.